Veliki pozdrav svim pratiocima portala Užice, oglasna tabla, i ovoga puta našoj priči pričat ćemo zanimljivu priču. Predstavit ćemo još jednu mladu osobu, našu Užičanku, koja nas je zadužila mnogo i ovaj grad, bivšu Jugoslaviju i Srbiju. Sa nama u društvu danas lično Aleksandra Avramović, slobodno mogu da kažem šampionka, jugoslavenska, srpska, Užička. Dobar dan, dobrodošla kod nas. Dobar dan i hvala na poziv. Svi te znamo, neka posebna najava za tebe baš i nije potrebna, odbojkom se baviš ceo život, još od malih nogu. Jednu veoma zanimljivu priču si nam ispričala pre ovoga snimanja, da si zbog jedinstva u ono doba 95. godine ti zapravo počela i da se baviš ovim sportom. Kako je sve to izgledalo? Pa da, jedinstvo je tada bilo, kako kažem, prepoznatljivo u Srbiji, Jugoslaviji, tada i cijeloj Evropi po odbojci. Ja kao klinka i mnoge klinke tada, odbojku sam počela pratim baš u toj hali koja je bila krcata. Kroz to jedinstvo u Kuriđu, jedinstvo u Lunu, kasnije je samo jedinstvo. Znači, prvo je to sa tribina neki moj peti, šesti razred. Navijali smo, plakali za sve dobijene utakmice i sve izgubljene, koje je bilo vrlo malo izgubljenih, da se razumemo. I to je bila ta neka moja prva želja da počnem se bavim uopšte odbojkom. I to je već krenulo neki kraj šestog razreda, možda malo i kasno za današnji neki pojam sporta kada deca kreću, ali mi smo imali to neko srećno djetinjstvo ispred zgrade, pa smo svi znali da igramo tu odbojku i što smo gledali u hali, to prenosili u dvorište ispred zgrade. Tako da moji neki počeci, to je taj neki šesti razred, ta škola odbojke jedinstva, pokojni Srbo. Kratko sam se tu zadržala, prešla dalje u kadetski tim, to je nešto bi išlo vrlo brzo, da visoka, mlada, mala, ali visoka. I onda vrlo brzo, možda nekih posle godine i po dana, su sledio poziv u Darka Zakoča i nas par devojka iz te kadetske selekcije smo prešli u prvi tim. Što je za nas tada bilo šok, jer smo to jedinstvo posmatrali samo sa tribina, gde su bila velika imena tad jugoslovenske odbojke, gde je hala primala po 5000 gledalaca, ljudi su bukvalno visili sa prozora, trubači, tražila se uvek karta više i mi smo bili deo te jedne velike dobre priče. Prvenstva su počela da se ređaju, da se osvajaju. Kako ti je iz tadašnjeg ugla izgledalo sve to, kažeš, počela si u šestom razredu, počela si prvo da navijaš, pa igraš, jesi li znala tada da ćeš doći danas do ovoga stadiona? Pa nisam definitivno, mislim, odbojku sam volela, ali to je sve mene bilo onako kao san, taj poziv za prvi tim, u moj neki osmi razred, mislim, usledile su prvo suze, kako i ja dole sa tim devojkama koje sam gledala do juče sa tribina. Ali dobro, mislim, uz Darka Zakoča, legendarnog trenera, u cijelu tu rad, red i disciplinu, mi smo se nekako uklopili tu. Kažem opet, dosta je devojaka i prešlo, to su te generacije, mnogo nas je tada treniralo i bila je ta neka prirodna selekcija, znači bilo nas je dosta i uspevali su oni najuporniji, najtalentovaniji. Uvek je tu od tih, na primjer, 5-6 devojaka koji pređu u prvi tim, ostale su nas 2-3, jel, opet zbog škole, zbog nekih drugih obaveza, nisu svi mogli da prate taj, kažem, težak rad. To je opet neki pubertet, srednja škola, gde su naši drugari izlazili i uživali nekim drugim stvarima, mi smo opet bili posjećeni 2 treninga dnevno i to vam baš vojska ritmu što se odbojke tiče. Izvini, sad kada pogledaš sve i te neke sude godine, izlazili drugi kažu samo vi niste, jel ti je žao posle svega ili ne? Pa nije mi žao, ja sam to posle sve nadoknadila. To možda nekim malo izdrelim godinama gde nismo već bili onako baš mladi, ludi i bez glave, već ono kasnije to je sve dolazilo, ipak sport dosta toga oduzme, ali isto toliko dosta da. Mislim, ipak ja sve svoja iskustva što tiče inostranstva i reprezentacije i to su ipak neka druga druženja u krugu sportista i svega toga, mislim, nije nam nikad to nedostajalo. Pekla si te neki zanat ovde, iskalila si se, otišla si dalje, Rumunija, Italija, reprezentacija, znači svega je bilo. Kada sada vratiš malo film unazad, igrala si u Užicu, igrala si u Srbiji i u tom svetu, ima li ikakve razlike? Po odnosu, po pripremama, finansijama, uslovima, znači bilo čega, gde je odbojka u Užicu u odnosu na Srbiju, na ostali deo sveta? Pa sada ne bih baš mogla ni da poredim sadašnje Užice i sadašnju Srbiju sa nekom Evropom, tipa nekom Rusijom, Turskom, Italijom. Velika je razlika, to prvenstveno materijalnom delu. Mislim, to i diktira, ceo taj budžet jednog kluba diktira i sve ostalo što ide u sto. Mislim, ovdje i dalje Srbija kao pomoć štapa i kanapa, ali mi dalje uspevamo jer smo ipak stvarno zemlja sporta, prvenstvo tog kolektivnog sporta i košarke i odbojke, i nekako taj naš inat, upornost, talenat neosporan, to ipak nas drži. Sa druge strane, ja sam ovdje igrala 8 godina, znači te zlatne godine jedinstva, od te 97. pa tamo do 2003. druge, ne znam ni ja, i onda je taj prijelaz usledio u Rumuniju, 3 godine tamo.
opet svaka promjena uvek prija, tako da je meni bilo vrlo, prvo malo čudna ta prva godina u Rumuniji, drugačija od naše, ja posle sam se tu i uklopila i ostala tamo 3 godine isto u klubu. Stvarno su me dobro prihvatili, posle taj klub je već postao i igrao Ligu šampiona, smo doveli našeg i selektora Terzića i neke naše igračice, onako Rumunija se otvorila štiče tih srpskih imena tamo. Prelazak u Italiju, pa se opet vratila u Beograd, trener Zakoč tada je okupio nas iz starog jedinstva i osvojili smo tada duplu krunu, prvenstvo Srbije, igrali smo Ligu šampiona te godine, jedna vrlo uspješna sezona. I posle toga Azerbejdžan, Turska i povratak Užice neka 2012. i tu završavam neku svoju profesionalnu karijeru. Ti nekako važiš za one sportiste koji kažu rođeni su pod srećnom zvezdom, gde god odu prvenstvo se neko osvoji. Pretpostavljam da je sportisti tada puno srce, znači to je vrh neki koji... Jeste, naravno, pa od toga se sprema, što kaže on, od 1. avgusta pa tamo do kraja prvenstva imamo svi jedan zajednički cilj, to je osvajanje kupa ili prvenstva. Sad, da li je to srećna zvezda ili neki rad, red, neko zalaganje, da neka nagrada za sve to. Negdje je baš pratilo. Pratilo, da. Kroz većinu klubova, da. Mislim, vjerojatno kad se krene u nekom šampionskom klubu, pa sve ispod toga nam dođe kao neuspeh. I onda sam tako i birala klubove koji su imali ambicije igranja u Evropi ili osvajanja domaćeg prvenstva. Sama si rekla, sada si ovdje. Evo, čitamo znači, novine u stručnom si timu odbojkaškog kluba Užice. Zadužena si za rad sa mlađim kategorijama od pionira pa do kadeta, rad sa muškom decom. Kako sad sve to tebi izgleda? Pa evo, mislim, posle završene svoje neke profesionalne karijere, nekako mi je bilo logično da nastavim kao trener, mada većina to sportista i ne ide baš u tom pravcu, ali eto, nešto po mom karakteru nekako leži mi taj rad sa djecom i prenos tog znanja što smo stekli eto, dok smo igrali tom profesionalnom delu. Prošle godine sam bila u Švajcarskoj kao trener, radila sam baš u školi za talente i imala sam mušku selekciju. To je bio prvi put da radim sa dečacima i brzo sam se uklopila. Mislim da mi je čak malo i lepše i lepše rad sa dečacima. Sam htjela da te pitam, ko je zahvalniji za rad kada pričamo o toj mladoj deci? Devojčice ili dečaci? Pa iz ovog ugla sad dečaci, stvarno. Mislim, barem po sudeći po odbojkaškom klubu Užice, radim i sa školom odbojka, što su neki polaznici, kadeti, čak i ulećem i u prvi tim kad god imam vremena sa njima da malo pomognem koliko mogu i na utakmicama sam kad igramo kod nas. Mislim, to su jedni divni momci, kulturni, spremni za rad, tako da po tom pitanju vrlo, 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 vrlo je lako raditi sa njima. To znači da si veoma dobro prihvaćena od ove strane prvog tima? Pa i ja sam, mislim da je obostrano, da. Mislim da ne me rad onako baš uzajemno se poštujemo, radimo i ja imam baš elana da radim sa njima. Dobro, kažem sad kao, da kažemo, član tog stručnog štaba, na kom nivou je odbojka muška sada u ovom gradu? Da li se smeši nešto malo gore veće i uopšte kakve sportiste ima ovaj grad kada je u pitanju odbojka? Pa odbojka je uvek važna za odbojkaški grad. Mislim, malo mi je žao što je to jedinstvo izgubilo te neke svoje mlađe kategorije. Muški klub, mislim da su onako, pošto već postoje nekih 10-15 godina i mislim da ova godina je onako prekretnica što je po meni. Drugi su na tabeli trenutno, treći u stvari, a cilj nam je da uđemo u viši rang ove godine. Došli su neka nova pojačanja, momak iz Crne Gore, iz Čačka, tu su naši, naravno, ceo tim se sastoji od naše dece. I stvarno je cilj ove godine da se uđe u taj viši rang, što je dobro za klub, koliko i za grad, isto tako. Jer ovaj grad zaslužuje ipak super ligaše, opet ne u ženskoj konkurenciji nemamo, ispali su prošle godine iz lige. Nama je cilj stvarno da uđemo ove godine i to je stvarno veliki pomak za klub i opet kažem za grad. Pre par godina su ušli u viši rang, u prvu A ligu. Brzo su se vratili dole, ali ja mislim ove godine ako se uđe da treba malo da se uloži i nekih financija u tu mušku odbojku jer nije toliko popularna kao ženska i treba malo više da se animiraju ta deca i da ostanu naravno i u muškoj odbojci koja je divna za razvoj tih dečaka. Sam htjela da te pitam, posljednjih godina nažalost i u sportu je ona čuvena narodna koliko para toliko muzike. Koliko grad zapravo sada odvaja, koliko grad daje sebe da ponovo tu odbojku vrati na nivo koji je Užice imao pre 20 godina? Pa ne ulazim baš taj neki finansijski deo, ekonomski, ali mislim da je to opet nedovoljno da bi stali na neke ozbiljnije noge i
imali neku ozbiljnu priču od Bojkaške Užicu. Opet je to prvenstveno fudbal kao i svuda, pa se ostalo. Mnogo škola novih je otvoreno, mnogo klubova, tako da mislim da neka politika da se to ravnomerno rasporedi svima. E sad, za neki ozbiljniji, znači trebalo bi opet staviti akcenat na neke bazične sportove ili grad po kojima je prepoznatljiv i da se tu daje malo veći deo novca da bi opet odskočili svih ostalih. Ipak, mislim da je Užice bilo ime u Evropi za tu neku prepoznatljivu odbojku. Mislim, na karti Evrope ti neka stajalo to jedinstvo. Nažalost, toga više nema, ali tu prvo treba neki dobar plan i program za narednih možda 4 godine da grad tu stane iza toga, kao i za mušku ekipu naravno. Mislim da potencijala ima u gradu, samo treba to stvarno malo pogurati finansijski. Ja sam te pitao u onom prvom delu razgovora, bila si među onim zlatnim devojčicama, jedinstvo kada je haralo po celoj Srbiji. Jeste li vi i drugarice ostale u nekom kontaktu danas? Znam da vas je život razbio na sve strane. Imali druženje još? Ma jesmo, kako da ne. Hvala Bogu, imamo danas Viber i ostale mreže, tako da uvek tu imamo neke grupe, grupa jedinstvo, grupa reprezentacije i ostalo, tako da smo u konstantnom kontaktu. To su pre svega Nataša Krismanović, Vesna Tomašević, Jasna Majstorović, Ivana Ostojić, Sanja Starović, to je neka moja grupa starih zlatnih devojaka i naravno one starije generacije koje uvek kada vidim na ulici, ono prvo poštovanje se javim, pa onda pijemo kafu onako kao prijatelji. Dakle, stvaraju neka prijateljstva za ceo život. Da, naravno. To je odbojka i to je ta dobra strana medalje. Sad si se vratila Užice, si ti izabrala sama da to bude naš grad ili je čisto ponuda bila takva koja nije mogla da se odbije? Pa kažem, prošle godine sam bila u Švajcarskoj, imala sam odličnu tamo ponudu, radu u toj školi za talente i radu u klubu, ali zbog nekih stvari kao što je viza i ostalo, nisam uspjela da ostanem i ovu godinu, pa sam ako bila nekom čekanju i ponuda ok Užica je usledila, ja sam ove ručke prihvatila i mi je drago dok sam tu da pomognem prvenstveno odbojci muškoj u našem gradu, koja mislim da zaslužuje veću pažnju. Ti voliš ovaj grad, pa shodno pitaću tebe koje sve ostale naše goste, gde grad pravi propuste kada su u pitanju mladi ljudi? Šta je to što bi gradski oci trebali malo više da povedu pažnje, da se posvete malo više mladima, a da ostanu bar ovde ili da se nekad kasnije vrate kao ti? Pa ja opet kažem, igraju veliku ulogu taj finansijski deo. Uvek svi idemo nekako trbuhom za kruh. Ja kažem, ja mislim definitivno u gradu fali još jedna sportska hala, sala, već šta, uvek je neka borba kod tih termina, mnogo škola sporta, raznih sportskih školica, ali toga nikad dosta. Mislim, imamo sve uslove, tu nam je i Zlatibor za neke kampove, će animirati decu na stadionu, na terenima u hali, veliki par preko leta, tu su nam bić vole tereni. Mislim da bi trebalo što više decu ubacivati u sport, bilo kakav sport, da imaju što manje tog nekog slobodnog vremena, gde su im telefoni u rukama i laptopi. A može kroz dosta događaja, manifestacija, to barem, ja kažem, nije skupo. To je samo neko sa dobrom voljom da dođe i da napravi neki program, animira decu i tako da se upoznavaju sa sportom. Kao što je bio sajam sporta u hali, mislim da je to jedna super prilika da se deca upoznaju sa svim vrstama, vidovima sporta i da odluče šta bi to mogli da krenu i treniraju. Zanima me tvoje mišljenje. Ti pripadaš onoj generaciji kada je školi osnovno je bilo stalo do razvoja deteta, kako sa ocenama, tako i na tom nekom usmjeravanju deteta ka sportu, ka nečemu. Koliko danas toga ima ili ne? Pa vidim da se ponovo to vraćajte neke sekcije u škole, ali koliko će to da bude kao što je nekad bilo, tu sam malo pesimista, nažalost. Ipak je ta sekcija odbojkaška, košarkaška, koja već, tu su nastavnici učestvovali aktivno, mislim, učestvovali su i roditelji, nisu se mnogo mešali u posao nastavnika i trenera i onda je odatle, to je bila neka osnovna baza, odakle se deca slala na sportove. Mene su odatle poslali visoka sidina odbojku, hoću. Znači, slušali smo nastavnike, verovali smo i onda smo krenuli i dalje. Tako da, to je dobra stvar, taj neki rad u školi, ali kažem, opet sam malo pesimista, koliko to može da bude baš ono staro kao što je bilo nekad. Kaži mi samo za kraj, da li imaš kakvu poruku roditeljima, i to nekoj maloj deci koja su sad na tom nekom, da kažemo, raskrsnici, da li hoće sport ili neće, šta bi im poručila? Kako bi ih zapravo pozvala da dođu masovno da se bave sportom, ne zbog postizanja rezultata, ugovora, para, nego čisto u zdravom telu, zdrav duh? Pa to prvo ne treba bude cilj. Još što kažemo, deca upišu na tenis i žele da bude Novak Đoković. Novak je jedan, znači ne treba to da bude cilj, opterećenje detetu, roditeljima, šta već, neke ambicije roditelja ne treba da se održavaju preko dece. Prvo to. Drugo, kažem, opet su vremena da se deca ne igraju ispred zgrade, da
gde su svi u nekom sedalnom položaju, mislim da je treba uhvatiti za ruku pa ga odvesti u halu. Mislim da je teško da ga pitamo hoćeš li da se baviš košarkom, on ne zna ni šta je košarka, kaže neću, nego za ruku na košarkaški trening, tako isto za ruku na odbojkaški trening, da se ono pipne loptu, vidi drugare, vidi kako to izgleda, pa da samo odluči šta i kako. I onda kad se tu prepozna neki potencijal, talenat, onda je tu i uloga roditelja malo da poguraju, kada dođe one malo žute minute da hoće da odustane i ostalo. Ali definitivno za sve vidove sportova decu treba gurati, stvarno i roditelji tu da budu i sa nastavnicima u dobroj komunikaciji, sa nastavnicima fizičkog, da vide možda oni primete neki talent kod djece i da se to gura dalje. Da dete za ruku i pravac kod vas? Naravno, pravac odbojkaški klub Užice, škola odbojke, imamo i devojčice koje isto hoće da treniraju i onda, pošto je to muški klub, ja stvarno ne mogu da im kažem ne može. Tako da imamo i devojčica, da će Bog da jednog dana bude i taj ženski deo tog kluba. Hvala ti puno što si odvojila vreme za nas. Mi vas čekamo u tom višem rangu takmičenja pa ćemo pričati naravno i na tu temu. Nadam se, to bi bile divne vesti i još jedan povod da se ponovo okupimo. Hvala ti još jednom i puno sreće u tvom daljem radu. Hvala i vama, hvala. Evo, čuli ste našu dragu sugrađanku, veliku šampionku Aleksandru Avramović, kao što rekao s početka šampionku Jugoslavije, Srbije, ali i ovoga grada, ponovo je u ovom gradu, ponovo radi kao član stručnog tima odbojkaškog kluba Užice, kako su već rekli, sa mlađim kategorijama dece, ali i sa prvim timom. Dakle, ukoliko vaše dete ima afinitete ka odbojci, čuli ste Aleksandru, dovedite vaše dete za ruku, upišite ga, tu će biti najsigurnije, ko zna, možda jednog dana bude kao naša Aleksandra. Toliko od nas za danas, iz naše priče, iz našeg sponzora MG Kafu, za portal Užice oglasna tabla, Nada Đelebrić.